Pa lepo nam izgleda dan, radimo, muzemo, čistimo neki put, mestimo i krevet, čistimo, učimo. Vi ste odlični đaci ovde. Da. Jel tebi lepo ovde na selu? Da. Imamo puno drugara, igramo se, dolaze oni kod nas, mi kod njih. A kad odete u Albaniju? Pa tamo je lepo, idemo na more, tamo sedimo, idemo u restoran.